Dolazimo iz Novog Pazara, udruženje žena Pazarski Pazar je godina. Jeste prvi put srećete sa izradom pirotske ćelije? Da. Inače, imate iskustva u radu? Vrlo malo. Kao dete sam probala video od mame i bake kako se to radi, ali nisam se bavila. Šta mislite o ovoj tkačoj koloni i negovanju i pokušava se neguje tradicije na ovakav način? Da je ovo zaista predivno za sve koji žele da se bave i koji žele da rade. Da su edukatori zaista i da je jako da se nastavlja. Da li ste prvi put u Pirotu? Da. Da se dopada naša okolina i grad? Da, zaista sam oduševljena. Jeste već? Celom okolinom i uslugom i sve pohvale za organizatore. Imaćete susrete sa meštanima ovde da zaista ovako neposrednije doživite sve to? Da, ja sam dete koja je rođena na selu, onda sam živjela jednu godinu u gradu, ali zaista mi je bilo zadovoljstvo da vidim ponovo to, da se prisetim svoje djetinjstvo i da vidim to ponovo uživo.